moramo da promenimo. Deki, kad ti izgledam u budžetovi tenis, da iću ti ja u dućane. Ma ne znam da li ću kupiti. A? Ne znam da li ću kupiti. Iću ti ja. Ne, uopšte da li ću tu kupiti ništa. Zašto? A koji će? Ili imaš da jeste to? Ma ima da ti imaš. Pa košić ću te opravljati, će leži. Nije ću, ja sam možda samo hleb, pišteti. Pa ajde, napiši nešto da vidi, pa što ti će, šta? Ili to je. Zato što je ušao na jednom kanalu. Šta? Ušao sam i on, se mi ješ tako. Je li vidio? Pa će, zagledao je. Bio je tu? Da, onda je bio. Pa podizu krevet, pored tebe. Pa ćemo negde nam smestiti to. Dovoljno sumnjiv. Hm? Dovoljno sumnjiv. Dobro. Čuj sumnjiv, on lopov, par ekselant. Nije me zanimljivo, to je on, nije me zanimljivo. Nije nego je bolestan. Ne, bilo bi interesantno, da on to... Ja da nema. I meni, da se napravim lud po utoku noći dok spavu, da mu nabijem na glavu. Oh.